Kamo ga kmet, predsednik mesne zajednice, nema ga. Nema. Ne smo on visi da ovo kasno si organizovali. Pa dobro, ako? Samo da ono ne... Odlično, da kako dobro rađe. Da obeležimo samo. Sigurno, hvala Bogu. No, malo se ću sitom. Hvala, Alvera. Novo galami, ovo ne čuje. Kaže mi, Ratarska ulica da dobije jednom posle toliko vreme, je li tako? Kaže, posle 20 godina, koliko ima? O, 15 godina. A znaš ko da izlazi, do bombe 35 godina, je li tako ne? Da, kamo ga Deda Đoka, on ne izlazi. Deda Đoka, ne znam. E, i on dožive asfalt. Dožive, posle toliko. Dobre, pa se padne li čast? Pa evo, ne znam. Evo, dobro. A, če se prikažete dobro? Ne znite, završam. Se prikažete dobro, grad ima i na dozabodu. Ne, ne, na ovu grad. Da, svaka čast. Ako smo selo. Prijatno, niste vi selo. Predgrad je Piro. Niste vi selo. Vi ste selo kad vi treba, a grad... Jučera smo bili selo. Ne, ne. Kome treba? Vi ste grad. Selo grad.